U novoj epizodi emisije Zvezde Granda okupili smo se večeras da pronađemo novu Zvezdu Granda za ovu novu sezonu 2015-16. To što si hteo da kažeš, nemoj. Sad verujem, Jeleni, da stvarno ovde si zavela teror. Bio si, sine, falš. Ima vremena. Da, ja najviše volim da polemišem sa tobom. Zato što ti ne čuješ. Ti si puštao ljudi. Ja ne čujem. Ne čuješ. Ja odlično čujem. Pusti ti njih. Ti si, bre, genije. Kaži to mami, molim te. Mami, odavljaj. Pa evo, čuje, to si isto što je majka. Ajde, mami, Jelena, da li možemo da ga nagradimo? Ideja je da je seksi pila na pevu. To mogu na samo si objasniti. Zvezde Granda. Subota u 21. Na prvoj. Arno, ovde si zavela teror. Bio si, sine, falš. Ima vremena. Da, ja najviše volim da polemišem sa tobom. U novoj epizodi emisije Zvezde Granda okupili smo se večeras da pronađemo novu Zvezdu Granda za ovu novu sezonu 2015-16. To što si hteo da kažeš, nemoj. Sad verujem, Jeleni, da stvarno... Ti puštao ljudi. Ja ne čujem. Ne čujem. Ja odlično čujem. Pusti ti njih. Ti si, bre, genije. Kaži to mami, molim te. Mami, odavljaj. Pa evo, čuje, to si isto što je majka. Ajde, mami, Jelena, da li možemo da ga nagradimo?